su čudo jedno. Kažu ljudi, nemojte se mnogo ustručavati da obratite pažnju na sledeća pravila. Ako želite da imate novca, nemojte mrvice sa stola čistiti rukom ni pod razno. Ako imate metlu u kući, ta drška od metla uvek treba da bude okrenuta na dole. Da, i naravno, ono pravilo, nemojte zviždati u zatvorenom prostoru. Sve to može i tekako da donese baksuz koji se zove paranema. Ja zapravo tek sad shvatam gde sam grešio. Ja bih dodala jedno novo verovanje. Za razliku od ovih mandinih dokazano uspeva, ako želite da imate više novca, učestvujte u kolu sreće. Krenimo odmah sa igrama. Dobrodošli. Naše drage prijateljice jedva čekaju da krenu u igru sa nama, a pre toga, pre nego što se bolje upoznamo, tastere u ruke, drage moje, i evo zadatka prve igre. Igra na brzaka za 20 eura. Stiže i pomoć u slovima, a od mene pomoć tražimo ličnost. Koja prva misli da zna, neka stisne taster. Evo, Mihajla kaže da zna. Da nije možda Nikola Tesla. Nikola Tesla! Ko bi drugi bio? To je ličnost celog sveta. E pa, Mihajla, drago mi je što si se javila. Sad ćemo tebe krenuti predstavljanje. Izvoli da se bolje upoznamo. Ja sam Mihajla Vujinović, iz Beograda sam i igram ragbi u ragbi klubu Partizan. Lepo. Jel imamo nekog posebnog da pozdravimo? Da pozdravim moje drugare šakale. Sami će se prepoznati. Evo, već su se prepoznali. Pozdravi od mene. Nina. Ja sam Nina Gogić iz Beograda. Isto igram u ženskom klubu Partizan. Studiram veterinu. Na četvrtoj godini sam i tako. Lepo. Ja se Nine sećam kad je bila ovo licka. Malo, da. Nešto smo radili zajedno, pa je bila moja partnerka, ali i ovako kad je porasla, opet će mi biti partnerka, ovog puta u kolu sreće. I ostanem još Sanja. Ja sam Sanja Ristić, imam 26 godina, dolazim iz Beograda i također treniram ragbi u ragbi klub Partizan. Je to? To je to. Želim da pozdravim svog sina Nikoli. To sam čekao. Nikolici, veliki pozdrav iz našeg studija. A sad, drage dame, pre nego što uđemo u ozbiljni deo ove naše igrice, kažete mi, otkud vi u ragbiju? Ragbi je za hrabre. Ragbi je za hrabre? Za najveće. Da, to zvuči kao ono, može biti samo jedna. To sam je. Da. Ne, obično devojke vole neke druge sportove, ili da prate i gledaju sa tribina, ili da učestvuju u nekim bezazlenijim sportovima, ja ih tako zovem. Znači što ragbi zna da bude i ozbiljna, a boga mi i gruba igra, jel da? Pa, ragbi nije toliko grub sport, koliko svi misle. Normalno da jeste kada su muškarci na terenu jedni protiv drugih i to stvarno izgleda grubo, ali jedna devojka ne može tolike povrede da nanese drugoj devojci i pritom postoje pravila i to se sve uči na početku, kako se pada, kako se obara i tu povrede nisu uopšte velike. Mislim, par modrica, to se prekrije. Ja bi po ovom izgledu koji je sad predavnom rekao da vi zapravo samo sedite i ne igrate ragbi uopšte. Nema modrica, nema povreda. Dođite da nas gledate, dođite da nas gledate. Toliko ste lepe da... Ja, to je stvarno bezazlenstvo. Dobro, drage dame, uzmite taster ruke ponovo. Pred nama je igra na brzaka 2, ovoga puta za 30 eura. Obratite pažnju na zadatak. Malo jači zadatak, što bi rekli, ali... Pomoć stiže. James Watt. Ima veze s onim čime se vi bavite, verovala ili ne. Ne baš direktne, ali... Ponovo, Mihajla. Jedinica za snagu. Tako, jedinica za snagu. Ove tri snažne mlade dame će ovoga trenutka ući u naše kolo sreće. Na redu je azbuka 1. U Engleskoj postoji grad koji se zove rugby. Tamo su, kaže, napravili školu, osmislili pravila
i zapravo je igra dobila naslov po tom gradu. Naravno, za takvu jednu igru treba dosta snage i energije. Pa smo zato zvali naše gošće iz ragbi kluba Partizan. A i tema današnje emisije je snaga i energija. Sad nam za azbuku jedan samo fali još zadatak. Soraja, snažno, izvoli reci. Snažno, ne znam da li kroz grad ragbi protiče neka reka, ali ćemo se mi posvetiti u prvom zadatku našoj reci, jer tema je na Dunavu. Tema prve azbuke na Dunavu, snaga i energija, to je zapravo tema emisije, zadatak je na Dunavu. Mihajla, ti si pobedila, izvoli, počni, zavrti naše kolo sreće i srećno svima. Kad pominjemo snagu, toliko toga, imamo da kažemo za 7 eura slovo, suglasnik koji? Slovo R. R. Imamo li slovo R? I to 3 puta i već imaš 21 euro. Podsjećam vas sve, 15 eura je samoglasnik. Kad budete željeli, možete ga kupiti. Zavrtimo dalje da nađemo još neko slovo našeg zadatka. Ovoga puta za 3 eura, Mihajla kaže... Kažem slovo N. N. Slovo N imamo, evo ga tamo. Vrtimo dalje. Za 5 eura, Mihajla kaže slovo... Kažem slovo J. J. E, nažalost, nemamo. Sanja ima priliku. Sanja će to učiniti za 3 eura. Ko je slovo, Sanja? Slovo B. B. Nažalost, ne. Da. Nina, tvoj red, izvoli. U malo, ali 5 eura. N. Nema, bile N. Ne, moramo dalje. Žao mi je. Mihajla, izvoli. Sve to o čemu razmišljiš, razmišlji pre nego što dođeš na red. Aj, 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 aj. Dobro, za 30 eura. Spas u zadnji čas, izvoli Mihajla. Kažem slovo L. L. Imamo slovo L. Sad već imaš 54 eura. Možeš da kupiš samoglasnik. Pomoći ćeš i sebi i koleginicama. Kupit ću slovo A. A. Dajte nam samoglasnik A. Komada 3. Svakoj po jedno A. Vrtimo dalje. Pogađamo. Jel mogu sad ponovo da vrtim ili... Tražimo nešto što se nalazi na dubu. Možeš da vrtiš, kako da ne. Za 3 eura, koje bi to slovo falilo? Kažem, slovo K. K. Imamo slovo K, evo ga. Snaga i energija, a nešto što se nalazi na Dunavu je zadatak. Idemo, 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 odmah brzo vrtimo. Ako ne znamo, da li gubimo vreme, dragoceno vreme i za Mihajlu, ali i za Sanju i za Ninu. Za 7 eura, brzo kažemo slovo koje? Kažem, slovo D. D. Imamo i slovo D. Da li želiš sada kupiš samoglasnik 56 eura na tvojom ekranu? Možda pomogne, rešimo zadatak i prenesemo. Ipak vrtimo, dobro. Za 3 eura. Slovo V. V. V, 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 nažalost ne. Izvoli, Sanja. Sanja će pokušati da nam kaže slovo zadatka za 3 eura. Izvoli, Sanja. Slovo P. P. P, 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 P. Evo ga. Idemo dalje. Okrećemo da zaradimo još neki novac. Naprimjer, 30 eura ako kažemo tačno slovo zadatka. Što da ne? Slovo T. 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 Imamo slovo T. Ako zna reći.
Šta, pogađamo, kupujemo samoglasnik, okrećemo dalje. Imamo samo 5 sekundi da smislimo šta ćemo. Četiri. Mogu da... Da pogodiš? Da. Ajde. Hidroelektrana Đerdap. Hidroelektrana Đerdap. Eto snage na Dunavu. I energije, naravno. Idemo dalje. Azbuka broj 2. Petog augusta 1970. godine bio je prvi dan hidrocentrale Đerdap. Đerdap 1 je startovao 14 godina kasnije i Đerdap 2. E sada te dve hidrocentrale proizvode trenutno za potrebe Srbije tek petinu električne energije. Prištedite malo, nije loše da razmislimo. A da čujemo, mi se nećemo štediti kad je kolo sreće u pitanju. I evo, čujemo zadatak Azbuke 2. Bavljanje bilo kojim sportom zahteva ozbiljno treniranje. Zato je naš sledeći zadatak, trenažni proces. Trenažni proces je sledeći zadatak. Ovoga puta Sanja, ja mislim da kreće. Ne, Sanja, tako je, izvoli. Pa dobro, sva sreća, ništa nismo zaradili, pa nemojmo oko čega da se nerviramo. Nina, izvoli, tvoj red. U ovom kolu sreće dva opasna polja, a ovo je nešto što mi zovemo robna nagrada. Ako kažeš tačno slovo, naravno. B. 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 Imamo slovo B. I evo mene do tebe, da vidimo šta to iz poručnog paketa Remington imaju spremno za tebe. Za svakodnevni lep izgled vas i vaše kose, nema ništa bolje od ove prese. Laka i jednostavna za upotrebu, vaš je svakodnevni saputnik. Ja ti čestitam. Čuvaj ovo, čuvaj se ovih opasnih polja. Sad ih imaš dva u ovom kolu, bankrot 1, bankrot 2. Zaobilazi, ali vrtimo dalje, tražimo novo slovo zadatka, nova šansa da osvojimo novac i brzo rešimo... Naš zadatak. Varta je također nešto simpatično. N. Imamo i slovo N. Dobro. Ovo se zove trenažni proces. Tamo vamo, tamo vamo, tamo vamo. Da vidimo sad šta Varta ima spremno za Ninu. Sa Vartinim porodičnim paketom gubitak energije više nije problem. Baterije su uvek pune, a i u mraku imate svetlo. Čestitam. Predlažem ti da okreneš da imamo još medelu i Rasa Koks. Za 5 eura. Slovo L. L. Dajte da vidimo da li imamo slovo L. Ne, nemamo. Idemo dalje. Mihajla pokušava da otkrije još neko slovo našeg zadatka. Pokušat će to za 5 eura. Kažem slovo D. D. Ne. Ide Sanja. Počeli smo neslo ovim bankrotom, ali sad za 5 eura kažemo pravo slovo zadatke. Slovo M. M. Imamo. Idemo dalje. Komada 2. Trenažni proces je ono što tražimo. 7 eura je slovo... Slovo S. Imamo i slovo S. Tako je. Za 12 eura... Slovo T. Slovo T. Nažalost, ne. Nina, ponovo dođe tvoj red. Jako samo. Bravo, Nina. Da. Prepuštamo potez koleginici iz tima. Mihajla ima šansu da pokaže da i ona može da bankrotira, makar imala i nulu. Idemo, Sanja, odmah. A, vidiš kako Sanja, tebi daje šansu. I to da se dobacuješ.
Kao u ragbiju. Za 5 eura. Slovo koje? P. P. P, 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 p. Ne, ne. Ide, Mihajla. Ne možeš, nemaš novca. 15 eura je minimum za kupovinu samoglasnika. Da li je ovo moguće? Da. Dobro, ajde. Mogu da vam oprostim crno-bela polja, partiza, sve u redu. Ali malo šarajte, što bi rekli. Za 20 eura... Slovo K. Slovo K? Nažalost, ne. Nina, izvoli, tvoj red. Dobro je. Za 12 eura, konačno, evo šanse za slovo V. Imamo V, bravo, evo ga. Idemo dalje, vrtimo. Još uvek je teško naći odgovor. U zadatku trenažni proces za 7 eura. Ipak, slovo? Š. Š. Imamo, evo ga. Vrtimo dalje. Dobro, za 20 eura. J. J. J, J, J. Nažalost, ne. Mihajla, izvoli. Ništa. Sanja, izvoli ti. O, sad kreće. Nervoza ko. Da li je moguće? Umalo da se zaslaviš, ali za 3 eura zaslavit ćemo se mi ako kažeš tačno slovo. Slovo C. C. Ne. Nina, izvoli. Za 12 eura Nina kaže... Z. Z, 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 nažalost ne. Mihajla, izvoli. Izvini, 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 izvini. Da, da. Nekako smo navikli da ga nema. Ili bar retko. Ti znaš već. Dobro. Mihajla, izvoli. Vežbe za mišićnu masu. Tačan odgovor. Vežbe za mišićnu masu. To je ono što smo tražili. To je deo trenažnog procesa. Idemo na azbuku broj 3. Kad smo već spomenuli mišiće, da ste znali da čovek kada se smeje koristi 17 mišića različitih. Evo, svih 17 su uključile. A kada se mršti, čak 43. Šta se sad više isplati? Da se smejemo ili da se mrštimo? Smeje se. Sportski gledamo. Nadam se da se nećemo mrštiti kad dobijemo zadatak od Soraje za ovu azbuku. Soraje, izvoli. Sportisti znaju koliko je važan redovan unos tečnosti u organizam. Sasvim slučajno i mi u ovom zadatku tražimo jednu tečnost. Jednu tečnost tražimo. I dalje smo u temi snage i energija. Nina, krećeš. Nina će pokušati za 5 eura da nađe prvo slovo našeg zadatka. Uf, V. V. Ne. Mihajla? O, za 50 eura. Za malo. Kako ode nula ovako? Petica? Ja biram slovo R. Ima slovo R. Okrećemo dalje odmah. Ne čekamo, odmah vrtimo dalje. Za 30 eura. Biram slovo N. N. Ima i slovo N, i to dva puta. Već si na 65. Možda kupiš samoglasnik kad budeš poželjela. Sada više ne. Dobro je. Za 3 eura, slovo? Slovo B. B. Nažalost, ne. Sanja, izvoli.
Natalija će probati za 60 eura. Odmah želi da stigne Mihajlo. Izvoli. Slovo T. Imamo slovo T. Bravo. I to dva puta imaš 120 eura. Možeš da kupiš samoglasnik već. Kupujemo. Izvoli. Slovo A. A. Jedno, dva. Možda nije dovoljno da nam bude jasniji pojem. Ako hoćeš možda kupiš još jedan. To bi bilo? Kupujemo E. E. Da vidimo. Jedan, dva, tri. Odličan. Sad možeš da pogodiš. Možu. Možeš, izvoli. Energetski napitak. Energetski napitak. To smo tražili. Bravo, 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 bravo. E, ajmo da napravimo kratak rezime da vidimo naše mlade dame koje se bave ragbijem. Šta su na snagu uradile u ove tri azbuke? Nina, osim robnih nagrada, ništa drugo. Mihajla, 80 eura. A Sanja, čak 123 eura. Biće ovo jako lepo druženje sa njima. Idemo odmah u igru na brzaka 3, ovoga puta za 40 eura. Uzmite tastove u ruke. Ajmo, ajmo, dame, ništa strašno. 17 mišića da bude u igri odmah. Dajte nam zadatak. Samo izgleda tako opasno, inače nije. A moja pomoć vama je ono čime se bavite, ragbi. Koja bude prva spremna, nek pritisne taster. Ko se javio? Sanja, izvoli. Gol u okviru slova H. Ne. Što bi rekli klinački, Sanja ispada, vi žmurite. Ali figurativno, gledat si dalje u zadatak. Taster, uzmi ruke, Nina. Eto, vidiš koliko si zakasnila. Mihajla kaže... Gol u obliku slova H. Gol u obliku slova H. Je li vam to poznato? Možda niste znali, ali uz Partizan postoji i ragbi, govorimo o ženama, ženski ragbi klub Rad i Beograd. Oni se i takako dobro poznaju, igraju međusobne susrete i uprkos svim silnim sudarima, adrenalinu koji je na terenu ne 100, nego 1000%, kad se sve završi, to oni zovu treća runda. Svi zajedno odlaze na sokove. Piju. Sokove. Ima je zdravo. A mi svi zajedno odlazimo na našu sljedeću azbuku, azbuka spojka. Dajte nam zadatak. Šta smo mi to spojili, a vi ste nam u gostima? Ne znam. Mihajla, ti kao pobednica igre na brzaka 3, krećeš u ovo kolo sreće. Srećno i tebi, i Sanji, i Nini. Ajmo da brzo otkrijemo šta se krije u našoj azbuci. Azbuka spojka. Za 20 eura. Blizu si bila velikog iznosa. Pa ja sam uvijek blizu. Slovo R. Slovo R imamo, da. Idemo dalje, odmah okrećemo. Komada 2, 40 eura već na tvom ekranu. Nešto slatko. Da li vi koji se bavite ragbijem volite slatko? Pa volimo slatko, to nam donosi energiju. E sad mi kaži pravo slovo pa ću ti dati nešto slatko. Slovo... K. Imamo slovo K. Ovo je bilo kao iz očaja, slovo... To je slatko za Sanjinog sina, ja sam na dijeti. E pa dobro, kome god, obradovat će se ovim paketićem iz medele. Da vidimo šta je unutra. Slatka navika, cele porodice. Medela. Čestite, Mihajla. Nemamo dovoljno slova da pogodimo o čemu se radi, ali zato imamo ovaj naš točak, ovo kolo sreće koje možemo da okrenemo odmah. A mogu da kupim slovo?
Pa, imaš novca, možeš. Mogu da kupim slovo A. Kako da ne? Dajte nam A za Mihajlu. Jedno, dva, tri. Evo, bar smo sigurni da ih ima. A ti stalno kandiraš slovo, kupuješ tako da ima za svako od vas po jedno. Evo još jedne robne nagrade. Russell Hobbs, ako mi kažeš tačno slovo, ja ću opet prići. Slovo L. Nažalost, ne. To znači ne, nemoj mi prići. Hoću iz daleka. Sanja, izvoli. A dobro, za malo. Ok, ništa nismo osvojili, pa se nećemo mnogo izbuditi od ovoga. Nina će probati za 60 eura. Bravo, Nina. Slovo N. Slovo N. Imamo slovo N. Sad ti možeš kupiti neki samoglasnik. Da. E. E. E, nema. Ali bar znamo šta nema. Mihajla, izvoli, okreći. Za 3 eura slovo? Slovo V. V nemamo. Sanja, evo prilike još jedne. Kupi slovo. Kupit ćemo slovo. Ne možeš da kupiš sa nulom ništa. A čekove ne primamo. Za 30 eura? Slovo B. Slovo B. Nažalost, ne. Nina, izvoli, tvoj red. Možeš? I. I? Kako me vidim? Da li imamo i? Nemamo i. Nemamo i. Sad znamo sve što nemamo. Sad znamo sve što nemamo. Mihajla, tvoj red, izvoli. Joj, dobro je. Za 3 eura. Imamo, naravno. Evo ga, i to komada 3. Ti možeš da kupiš samoglasnik? Koji nije bio? Kupujem O. O. Oho, oho, oho. Komada 2. Naša azbuka spojka zna ponekad da bude malo i nelogična. Ne znam kako da vam to opišem, ali u svakom slučaju je tačna i zanimljiva. Vrtimo dalje. I slopet ode. Probat ćemo za 7 eura da nađemo novo slovo. Slovo H. Slovo H. Kao ono gol u obliku slova H. Ne. Sanja. Ne, ne, dobro je. Za 20 eura slovo. Slovo J. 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 Imamo slovo J. Dajte ga. Evo ga. Okrećemo dalje. A vas već smete kao da znate šta je. Ne znate. Stan. Za 80 eura. Slovo M. M. Imamo slovo M. I sad je iznos na tvojom ekranu čitavi 100 eura. Imamo još samoglasnika na prodaju. Cena prava sitnica. 15 eura. Pazi kakav sam trgovac. Kupujemo, pogađamo. Kupujemo. Koji? U. U. Mogu da pogodim? Možeš. Morska struja od sunca. Tačno! Bravo! Morska struja i struja od sunca, takozvana solarna energija. Lepo ste rešili ovo. Jeste se umorile? Ne. Čuma nekoga ja pitam. Oni trče non stop. E, da vidimo Nina i dalje se drži grčevito za svoje robne nagrade. Ali zato kod nje radi svih 17 mišića za osmeh i to je lepo, pozitivno. Nula na ekranu, kod Mihajla rade mišići, smeje se lepo, jedna robna nagrada i 120 eura. Bravo, Mihajla. I na kraju kod Sanje, ničim izazvano posle onoliko bankrota, 208 eura. Bravo. A mi idemo dalje na našu sledeću azbuku. Može? Može. E, okej. Pre nego što krenem u sledeću azbuku, samo da vas pitam, mene lično zanima. Da li ste se ikad raspitivali zašto je lopta u sportu kojim se bavite jajastog oblika?
Šta nije mogla bude okrugla, brate, normalno? Lakše se nosi kad je jastog oblika. Lakše se dobacuje kada je jastog oblika. Lakše se dobacuje? Da. Lepše ide uz mene. Lepše ide uz tebe. A što baš uz tebe? Ajde. Za tebe kažu šta? Neće ona sama o sebi. Da, neće da se hvalim. One okrugle lakše su za slabiće. Da. One čudne neobične. A inače, Sanja, ako niste znali, među igračicama... Misliš na... Kakva je igračica? Pa, najbolja. Može se reći. Može se reći najbolja. Neće ona samo o sebi da priča. Ali da vidimo šta će Soraja da nam priča. Već smo rekli da je za bavljanje ragbijem neophodna snaga. S tim u vezi zadatak glasi ispit snage. Ispit snage. Sanja, ti krećeš u ovo kolo sreće. Srećno tebi, Mihajli i Nini. Da li je moguće? Ali ništa nismo zvolili, pa se ništa ne nerviramo. Nina, okreći. O, za 70 eura. Slovo S. Slovo S. Da. Imamo slovo S. I evo 70 eura na tom ekranu. Vrtimo dalje. Za malo. 5 eura za koje slovo? Slovo M. M imamo, da. Evo ga. I to komada 2. 80 eura. Kupujemo samoglasnik. Okrećemo dalje. Okrećemo dalje. Sad su ti se dopali i ovi iznosi, ne samo robne nagrade. Za... Dobro je, 70 eura. Slovo B. B, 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 B. Imamo i slovo B, bravo! 150 eura na tvojom ekranu. Dug je pojam. Ako ne budemo kupovali samoglasnike, teško ćemo doći do rešenja tako brzo, za 30 eura. Slovo? N. N. Imamo? Imamo slovo. Sad možeš. 210 eura imaš. Čak imaš više nego što je Sanja do sada prenela iz kola u kolo. Možeš da kupiš samoglasnik. Pa, ajde. Koje ćemo? A. A. Ajmo da vidimo da imamo A, A. Ovo je super. Šta misliš, šta je? Umeš ti da kupuješ? Hoćeš još da kupiš ili da pogađaš ili da vrtimo dalje? Pa, ne znam. Pomoći će ti ako kupiš još jedan. Pa, ajde još jednom da kupujem. Šta da kupujem, a? Šta mislite, bevike, ajde. Konsultacije? E, znam reč. E, jel? E, dajte nam E, molim vas. Pa dobro je i ovo kupovina, čak tri. Ajde, reče. Hoće da pogađaš? Hoće. Bacanje kamena s ramena. Eta! To je taj ispit snage koji si ti položila. Čestitam. E, aj sad da vidimo, mali rezime, gde smo sada? Nina, uz robne nagrade, 180 eura. Mihajla, uz robnu nagradu, 120 eura. I Sanja, naravno, 208 eura. A vidite sad kako se to sve čas posla menja. Jeste da složili za još jednu azbuku? Naravno. Šta čekamo onda? Idemo u sledeću azbuku. Prvo nego što nam daš zadatak, samo pitanje za tebe. Da li si znala da je bacanje kamena s ramena bila disciplina kojom su se naravno momci bavili, ali su bacali kamenje približno iste težine, a onda su ustanovili da ta cigla mora da bude teška. Šta misliš, koliko kilograma? Ne znam, ja sam ovde samo da vam dam zadatak. Očigledno da nisam toliko upućena kao ti. Ajde na zadatak pa ću ti reći koliko. A u ovom zadatku bavit ćemo se malo religijskim temama jer tražimo struju iz Biblije. Zadatak je struja iz Biblije. Ostao sam ti dužan odgovor. Na kraju emisije. I to bi bilo sve u današnjoj emisiji. 15 kilograma. Znači ja zaboravim do kraja emisije. Nina, ti krećeš u ovo kolo sreće. Izvoli. Dobro.
Kroz za 15 eura kažemo slovo... M. M. Imamo slovo M. Idemo dalje. Odmah vrtimo. Osvajamo nove iznose. Ti si sad već u odličnoj poziciji. Ovoga puta za 10 eura slovo... L. L. Imamo i slovo L. Idemo dalje. Joj, šteta, 25 eura smo izgubili, Mihajla, ništa za to, imamo još. Imamo još pokušaja. E, Mihajla će za 40 eura tražiti slovo. Slovo N. N. Imamo slovo N. I evo sad se i Mihajla bori za svoju poziciju. Dobro je. Za 3 eura, slovo? Slovo B. B. Ne, nažalost. Izvoli, Sanja. Za 40 eura, slovo? Slovo S. S. Imamo slovo S. Jedno, nažalost. Idemo dalje odmah. Okrećemo. Za 12 eura... Slovo P. P. Nažalost, ne. Nina, tvoj red. Ajde, Nina, treba vratiti ono što smo malo pre izgubili. Ili možda neki veći iznos, kao na primjer 60 eura. 10 eura! Slovo K. Imamo. Da li želiš da kupiš samoglasnik? Kaži. Želim. Koje je? E. E. Da vidimo. Jedno. Vrtimo. Hoćemo da vrtimo. Ajmo, okrećemo. Dobro, za 30 eura. Slovo Č. Č, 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 nažalost ne. Mihajla, izvoli. Russell Hobbs. Slovo R. Slovo R. Imamo, naravno... E, si želala što? Da, želala sam, svim srcem. Evo, Russell Hobbs za tebe izdvojio ovo. Najzahtevnije poslove u kuhinji ne treba da radi čovek. Za tu priliku iz porodičnog paketa Russell Hobbsa izdvojili smo ovu seckalicu za hranu. Čestitam. Hvala. Evo ga ovde. Naravno, u ovom kolu se vredi čuvati ovih opasnih polja. Okrećemo dalje i tražimo novo slovo zadatka. I osvajamo, naravno, novac. Dobro je. Ovoga puta, da, za 3 eura. Slovo J. J. Evo ga. Pa za 15 eura. Slovo T. T. Imamo i T. 58 eura možda kupiš samoglasnik. Kad budeš htela, naravno. Joj. Dobro je. Slovo... Za 30. Slovo V. V. Imamo. 118 eura imaš. Kupuješ samoglasnik, pomoći ti u rešenju. Sveti Ilija Gromovnik. Sveti Ilija Gromovnik. A sad mi kaži, zašto radi tvojih 17 mišića, da ne kažem zašto se smiješ? Zato što nisam htjela odmah da kažem reč i ona mi zvrme šapuće. Ja nisam htjela da kažem, htjela sam da zavrtim pa da kažem G, pa da kažem još neko slovo da bi povećala iznos, ali nema veze. Nema veze, dobro. Lepa je ideja bila. I evo nas. Došli smo do kraja druženja u ovom delu Kola sreće. Nina, 180 eura uz dve lepe rodne nagrade. Mihajla, 238, također uz dve rodne nagrade. I Sanja ostala na 208 eura. I evo, Mihajla je u posljednjem kolu sreće, u posljednjoj azbuci dobila...
priliku i iskoristila i pobedila. Ali, naravno, sve čestitke. Sve čestitke tebi. Mihajla, tebi čestitam na pobedi. Bez obzira, ovo ovde večeras je bio timski rad. Pa ćemo svi kao tim da odemo u ekstra rundu. Slažite se. Evo nas u ekstra rundi sa damama iz ragbi tima Partizan. Svi su prema njima, bar na terenu, prilično grubi. Moje pitanje za njih glasi, imate li vi, drage dame, nekog ko se malo drugačije prema vama ponaša? Neko ko, neću da kažem da vas nešto mazi i pazi, ali neko ko je malo bolji prema vama? Ja imam svog Anđela Čuvara. Anđela Čuvara, ti Mihajla. Ja imam svoj tim, svoje seniore i svoje saigračice i to je. A imam dečke iz ragbi kluba. A Nina ima dečke iz ragbi kluba. Dobro. Pozdravljamo i Anđela Čuvara i drugare iz tima i dečke iz ragbi kluba. A sada, po starom običaju, ekstra runda počinje. Mihajla će nas zavrti jako naše malo kolo sreće. Jesi siguran da želiš jako da zavrti? Pa dobro, sad. Postaš, na kraju mislim. Da. Dobro. Nije poletelo. Što je dobar znak. I da vidimo sada. Evo je kartica. Hvala lepo. Ja. Kako to je bilo ženstveno. Izvolite. Obaj. Šta se krije na ovoj kartici, saznat ćemo na kraju, a evo i zadatka za vas. Od nas pomoć, P, R, S, T i A. Pa dobro, nije da nismo pomogli, a vi ćete same sebi pomoći sa dva suglasnika i jednim samoglasnikom. B, M, I. B, M, I. Za malo BMW, ali ne. Moje će biti da vam kažem asocijaciju. Majstor, snagator, vreme, sad. Samo 10 sekundi imate. Bruce Lee! Bruce Lee! Bruce Lee! To bi rekli srodna duša. Dobro. Eto, dragi prijatelji, ako niste znali... Ovako izgledaju mlade dame koje se bave ragbijem. Dobro ste čuli. Uz ovaj osvojeni iznos, Mihajla, ti si dobila još 100 eura. Bravo, bravissimo. A sad da čujemo samo kome će biti namenjen ovaj novac koji ste osvojili. Ovaj novac smo odlučile da ostavimo kod nas u našem ragbi klubu. S obzirom da nemamo dobre uslove za treniranje, da nemamo dobru opremu, mislim da će ovo biti velika pomoć za klub. I drago nam je što ste nas pozvali ovde, što neko obratio pažnju na nas, jer nemamo toliko prostora u medijima. Da. Ja se iskreno nadam da će neko iz ministarstva pogledao ovu emisiju, a možda neko blizak njemu koji je ovo pogledao, da mu skrene pažnju da i ove dame postoje i njima treba pomoći i na njih treba obratiti pažnju. Podržimo ragbi generalno u Srbiji, a naravno to kad su ovi ženski klubovi u pitanju, kao što je to Partizan večeras, naš gost. Dragi prijatelji, mi znamo da se lopta u ragbiju baca unazad kad se dodaje. Možda smo napravili malu grešku prema ovim damama, možda smo naše azbuke trebali da radimo unazad. Ko zna? U svakom slučaju, ako smo i pogrešili, nemojte zameniti, lepo smo hteli da se zabavimo. Nismo pogrešili. Svakako, evo, naše takmičarke su zaradile dobar iznos. Očekujemo vas u kolu sreće. Možda baš vi budete na ovom mestu gde su naše današnje takmičarke. A do tada, prijatno večer. Prijavite se i dobrodošli.